Podneli smo krivične. Šta ste preduzeli? Krivične prijave protiv lica u zaposlenom katastru. Zatim podneli smo dve tužbe sa privremenim merama. Ročište je zakazano za 27. maj i 3. jun. Obratili smo se ombudsmanu, tako da pokrenuta su pravna sredstva. Tako da će s ovim verovatno zastanu čim se pokrene parnica sa privremenim merama. Takođe treba reći da smo i napisali žalbe opštini, da, žalbe koje su i na koje opština uopšte, odnosno gradska uprava, nije odgovorila na prvu žalbu. Napisali smo ponovo novu žalbu, nisu opet odgovorili. Zakon je jasan, ukoliko je administracija ne odgovori, znači da su prihvatili našu žalbu. Očigledno da ovde i dolazi do rušenja. A šta ako krenu da rade? To će biti bespravno rušenje. Bespravno rušenje. Morat će posle da se dobiju naknadu.